Ja si poštenjaka, gledao leševe svaki dan. Koliko godine ste imali nešto više od poljupca? Pule, prekinem. I čao ljudi, ja sam Lazar. Ja sam Mića. I dobrodošli u naš novi video, jer danas radimo šta? Q&A. Da, radimo jedan klasičan božićni, možda ne baš tako klasičan. Poseban Q&A. Radimo jedan poseban Q&A, jer za danas smo spremili 35 pitanja koje su podeljena u 4 grupe. Brza pitanja, škakljiva pitanja, pitanja o nama i posljednja grupa jesu filozofska pitanja. Tako da se slobodno zavalite u vaše krevete, naspite sebi jedan čaj ili neku toplu čokoladu za ove božićne dane i uživajte u ovom videu, jer danas smo jako opušteni i danas ćemo ćaskati i biti kao real. Prva grupa pitanja jesu brza pitanja, pokušat ćemo ono što brži, ja ne želim, Lazar hoće da to preletimo. Tvoje puno ime i prezime? Lazar Filipović. Milivoja Širić. Znam da vam zvuči kao čoban neki koji čuva ovce, ali... It never gets old. Ljudske face svaki put kad to kažeš. Kada si rođen? 13. augusta. 4. novembra 1998. Ja sam 2002. Šta si u horoskopu? Lav devica. Škorpija... Skorpija. Koliko si visok? 1,88 m. 195,6 m. Koji broj nosiš? 44,5 m. 46,6 m. Omiljena životinja? Pa misli, naša stiguljica mi ide. Bezumila se, jebote, digao sam iz sna. Omiljeno alkoholno piće? Ja, belo vino. To bi stvarno mogo dugo da pijem. Kao ti mogu celo večer da zavežem da pijem belo vino. Belo vino je baš blam, iskreno. Meni od jačih tekila, od blažih crveno vino. Omiljena serija i film? Uff, serija Pose, a film... Jaj bože, imao sam jedan. Ja kad ne mogu se setim svog omiljenog filma. Ću da si izmislio da bi imao film, kao u leksikonu pre što se izmišlja. Ne mogu. Meni je omiljen film I, Origin, pogledajte, a omiljena serija, i ovo je velika preporuka, Dark, na Netflixu, ako ne mislite da ste pametni, nemojte da gledate, a druga jeste The Wheel of Time, brutalna serija, preporučujem, kao Gotje. I pogotovo zato što je dobra baš za ovaj period. Jeste, baš je da. Omiljeni pevač i pevačica. Uff. Jo bože, omiljenog pevača nemam, stvarno nemam jednog omiljenog pevača. A pevačica? Trenutno, jako volim Sanju Lučić, prosto mi je nekako najviše me zanima ona, mislim da ima sumanuti potencijal da može baš da iskida, eto, Sanju Lučić. Slažem se, ali meni je omiljena od naših Senida. E, da. Ona mi je, nikada ne može da priđe, realno. I poslednje brzo pitanje, da li si ekstrovert ili introvert? Ekstrovert. Ti možda ljudi znaju što to znači? Pa da. Da, Lazar je ekstrovert, definitivno ja sam oba. Da, bukvalno sve zavisi. Nekad ne želim, nekad sam kao družim se i samo prestanem da pričam s tobom, čačkam telefon. Sljedeća kategorija koja vas sigurno najviše zanima jesu škakljiva pitanja, tako da, Jugo Mića. Koja je najgluplja poznata ličnost? Sa našeg prostora ili generalno? Dobro, Andrew Tate mi je bukvalno opšta katastrofa, ali ovo je popular opinion, nadam se. Kanye West jako problematičan. Pa ali najgluplja. Pa glupi su mi glupi. Oni su bezobrazni. Ili... Izvini, meni su oni glupi, ne možeš ti da razmišljaš tako je budeš pametan. Možeš. Stvarno to misliš? Naravno da mislim, možda budeš pametan i inteligentan, ali da imaš debilne stave. Ne znam, ja mislim da osoba... Najgluplja gluplja. Ja mislim najgluplja Olivia Rodrigo, ako znate ko je to. Sa naše strade najgluplja osoba. Sačekaj sad bez prnje, čak i da ne uđe u video i da uđe u video, ja ne mogu da... Can't think of a name. Ma ajde i da znam ne bi rekao, ajde, mislim, molim da se foliramo. Šta kažem to sad glupo pa da nekog uvredim? Najgori date na kom ste bili? Ja sam imao dejtove gde sam otišao u fazon kafić, Cafe Factory, gde se baš u to vreme kada sam otišao na dejt se pravila kafe. To je bilo u 8. razredu s jednom devojkom iz druge škole. To je bukvalno broj decibela nesnosan. Ono drrrr, sve vreme mi nismo mogli ni da pričamo, ni bilo šta. I to je bio prvi put. Ovo je predugo sve trajalo, ova priča. Ja mislim, ja sam... Predugo objašnjavao si minut kako zvrči aparat, ja sam ono nisam ugušio čekaj. Aparat zvrči ovo. Tako da, ja sam mislio da, bio sam u fazonu, ako je ovakav odlazak u kafiće, ja kao nikad neću odlaziti u kafiće, pritom sam još i platio tu kafu i bio sam u fazonu, ovo ne vredi para. To je najgori dejt.
Ti? Ja najgori date ne imam, pravo da vam kažem. E, imam, zapravo, najgori date mi je bio kad sam bleo u parku sa devojkom koja se zvala Mila, ko kuće. Sam toliko bio uplašen, to je bio 7 razred osnovne škole, da ja nisam smeo da napravim korak. I onda smo mi tako sedeli do jedno 10 uveče, i ona meni poslala poruku, hej, hoćeš li da se poljubimo? Dok je pored tebe. Dok je pored mene, ja sam rekao da, i onda je ona mene poljubila. To je definitivno života. Isto je Škorpio horoskop, eto. Ajde dalje. Da li verujete u ljubav na prvi pogled? Ne, osim za pse ili kučiće ili životinje. Znači, mislim da sa psom možeš odmah da se povežeš, sa ljudima ne. Ja verujem u ljubav na prvi pogled, ali na način da ono što ljudi upisuju kao ljubav na prvi pogled jeste nešto što vrlo ovako može postane toksično, jer ako se toliko zaslepiš nekim, može da bude problematično ako nisi stabilna osoba. Možeš da odeš u kao projekciju, da idealizuješ tu osobu i tako, znaš. Veruješ ili ne veruješ? Prvo te ne mislim da možda voliš nekog. Jel veruješ ili ne veruješ? Ne verujem. Ha, vidiš kako... Vidiš kako može. Kako može da se kaže. Najveći red flag na dejtu. Pušenje. Cigare. Ove. Za mene, ako osjetim da osoba smrdi, a još gore možda ako osjetim da osoba ne miriše ni na što, onako plain, dosadno. Miriše nekako na čoveka, ali u nekom dosadnom smislu, ma nema šanse. Gore je to nego da smrdi na govno. Da ili ne? Da. Da. Brate, da, zato što uvek kada prepričavam posle tamo, kad to prepričavam prijateljima, svi su pa zonu i kako miriše, ja ako dođem i kažem ni na što, to je najgore nešto. Barem dođem i kažem smrdi na govno, neću se više nikad vidjeti. Boga mi, ne bih se složio. Na dejt smrdite na govna. Ako kad budete išli sa mnom na dejt, samo molim vas, nemojte smrdite na govna, da. Sa koliko godine ste imali nešto više od poljubca? Šta je to više? Dobro, bit će jebaka, znaš šta je više. Znači, imaš poljubiš se s nekim, imaš kao... Pa se maziš? Ne, imaš... Zobe. Valjda, kad se poljubiš s nekim, tada se malo i dohvatiš sa nekim. Pa imaš poljubac, imaš onda seks, a između toga, kao seks penetrativni, i onda između toga imaš kao ono između. Ja si poštenjaka, gledao leševe svaki dan na medicinskom fakultetu i sad je upoznao... Dečko, koje ti praviš paralele sve vreme? Govna i ovo, leševi seks, kak je to veze ima? Prvi put da sam imao nešto više od toga... Izvinite, ovo je vrlo prijatno pitanje. Drugo godine sve. Je li ovo veševi? Ti si bar rekao da. Dobro, izvršili smo škaklje pitanje. Sad prelazimo na filozofska pitanja, to je ono što mene iskreno najviše zanima i jako je zanimljivo i ja sam izdvojio neka pitanja. Bi mogao da promeniš jednu stvar u svom životu, koja bi to bila? I od trenutno bih volio iskreno da povratim malo svoje samopouzdanje koje sam imao ranije sa fazom 18 godine. Imam utisak kao da sam izgubio to samopouzdanje i to je ono što bih volio trenutno da promenim. Sad bih teo da imam, a da ne. Kad bi, šta bi mi ga promenio? Da promeniš u životu. Mislim, skroz je okej ako kažeš ništa jer to znači da si zahvalan tu gde jesi, ali znam da ti to nisi, tako da... Samo kažem. Ne, znači ja nikad nisam zadovoljan, nikad nisam zahvalan, nikad nisam zadovoljan, uvek hoću nešto još i tako dalje, tako da šta bih promenio? Pa zapravo mislim da ima toliko stvari koje bih ja promenio da ne mogu ni da počnem. I možeš jednu da kažeš. Evo sad, prva stvar koja ti pade na pamet sad. Ništa, sve. Sve bi još nadogradio. Sve bi još. Da si predsjednik, koji bi prvi zakon doneo? Sada evo idu izbori. Da mene stave za javnog tužioca da kažnjam po moje meri kako koga hoću. Ja imam sličan odgovor kao ti, ja sam htio da kažem da se ljudi kažnjavaju, da se zapravo ide u zatvor, da se zapravo hvataju loši ljudi, da se zatvaraju, da se kažnjavaju, zato što je to način na koji ćeš ljudima da generalno narodu pokazati da se za loše stvari kažnjava. Znaš šta bi radio? Ove koji tuku drugu decu u školi, koji zlostavljaju, ovo uopšte nije psihološki, ovo je samo moj impuls. Stavio bih da budu javno osramoćeni, da dožive, da im se svi smeju, a svi im se i smeju. Zapravo. Ne, upravo si da, ljudi koji zlostavljaju, samo želim, ako ste među njima ili ako znate neko ko je tako bezobrazan, njima se svi podsmevaju iza leđa, bukvalno niko ih ne smatra da su cool, nisu cool, vrlo su veliki luzeri, niko ih ne poštuje, samo ih se plaše. I kasnije u životu dokazano da su neuspešni, nesrećni, više problema sa supstancama, razvode se, rasturaju brakove i ono, nek si to rekao, zato što umre ranije, a? Pa ne ranije, nego onako, hoću reći tužno, tužni život. Da osvojiš loto, šta bi prvo uradio? Kupio još jedna kola. Veća od mojih, bolja od mojih. Da, ja bih isto, pošto mi je sad isto trebao kupim kola, uzeo bi neka kola, onako bi došao i rekao, daj. Pa kakva god je da ih slupam i da ih ogrebem i da daj mi neka najskuplja na svetu. Najskuplja? U mom rangu, znači u smislu kubikaži moje koji mogu da vozim. Reč osoba koja nije položila, ako može da vozi auto do 100 konja, faktički kao trotinet. Ne, ja bih kupio kola odmah, a onda bih započeo proces kupovine
kuće ili stan. I ostavio ih bar pola da uložimo neku priču, biznis, da se to zavrti, znate, ono. Trgovina neka. Koliko si zamenljiv? Nisam zamenljiv. Niko mene ne može zameniti. Dobro, zamisli za šta? Istinski to misliš? Po moj delulu mozak to misli. Za šta sam zamenljiv? Pa ne, svi su zamenljivi. Znači za sve, u mom životu su svi zamenljivi. Ne znam, neko sve, ne. Ne mogu da kažem da su svi zamenljivi. Ko nije zamenljiv? Roditelji. Svi zamenljivi za sve. Ne znam, razumeš, tipa, tebe može neko da zameni u kuhinji. Ja ne, da se razumemo, ja ne. Ali, na primjer, da sutra neko dođe na tvoje mreže i da vodi tvoj profil, ne bi mogla te zameni. Da dođeš i da ti sutra pu umreš, ti... Tobe, jara, pim, to bi rekli. Da sutra umreš, ti ne bi niko mogo da zameni Ivani brata. Ja, to što sam u filozofiju, Kenjan je, jesu, zamenljivi su svi, aj bre. Šta znači živjeti srećan život? Biti zadovoljan. Apsolutno, evo, bukvalno sad razmišljam da si okej sa onim koliko imaš. Koliko imaš, šta imaš i to, da. Ali mislim da postoje neke stvari koje su i potrebne da bi rekao da si srećan, a to je ne možeš ti da budeš baš srećan ako nemaš da jedeš. Ali kada se zadovolja te neke primarne potrebe, jedeš... Ja mislim da može čovjek da bude srećan kad nema da jede. Ja razmišljam sad ono istinsko ispunjenje. Sreća je i sigurnost, sreća je i taj osjećaj, razumeš? Ne možeš baš da se osjećaš sigurno ako ti nemaš krov nad glavom, ne, razumeš? Moja baba ima izreku koja glasi: rodi me majko srećna pa i u kontejneru. Kao Mila, na primjer, ona je bila srećna i u kontejneru. Guljice, naša snežna kraljica, princeza, srećna iz kontejnera. Vidi me kako sam lijepa! Koji je najbolji način da čovjek privuče sreću u svoj život? Bajanjem. Mi. Sekreto se skondido je da noće. Pa ne znam. Da radi na sebe. Mhm. Evo ću ti raditi na sebi. Hoću. Šta god da jurite i misle da će vam to donijeti sreću, verovatno neće, možda hoće, ali ako vam ne donese, znajte da nije problem to što vi to niste imali, nego vaš odnos prema tome. A dobro, evo jedan praktičan savjet jeste da češće idete u prirodu, jer je dokazano stvarno da nivo i stresa u čoveku smanjuju ako ste u parku, šetate se, tako da uvedete neku šetnju tokom dana, jer će vam stvarno biti lakše. To je ono da vam trenutno. Da, to je nešto što može kao trenutno da vam popravi dane. Da. Kada bi neko ubio tvoju voljenu osobu pred tobom... Ubio bih je. Dobro, čekaj, samo završim. Kada bi neko ubio tvoju voljenu osobu pred tobom i onda neko drugi napravi tačnu kopiju te tvoje voljene osobe, znači potpuno, a do atomskog nivoa, znači totalna kopija, da li bi to bila ista osoba? Ne. I da li bi je podjednako volao? Ne. Ja kažem ne isto. Uvijek bi kao gledao... Ma plašio bi se, rekao, bio bi kao... znači to je onda me ubije dok spavam. Znači, ne, nikako. Koliko dugo ćete drugi ljudi pamtiti nakon tvoje smrti? Pue, prekinim, koje smrti ja neću umreti. Bre, sad stvarno, ušto je, znači u mojoj smrti nema... Pu, neću ošto da pričam o nebulozama. Ne znam o čemu pričaš. Nakon što umreš, jer si smrtno biće, jer si čovek, šta će se desiti sa ljudima i koliko će te dugo pamtiti? Šta misliš po čemu će te pamtiti? Ali ne mislim kao tvoji bližnji ljudi, nego kao eto, kao ljudi te znaju generalno, šta misliš da ćeš napraviti kao... Ajde, jebote, umrećeš, šta ti je? Ne. Odgovor na ovo pitanje je svi zauvek, jer ću uvijek biti tu živ da vas podsjetim. U mojoj glavi ja stvarno neću umreti. To je... ne deluje psihoterapija. Ne. Te nalaziš smisao u tvom životu trenutno? Iskreno, ja trenutno nalazim smisao u tome da isteram neku svoju pravdu. Imam jako veliku želju da svaku vrstu nasilja na ovom svetu sankcionišem i da radim na tome da se zaista nasilnici izopšte iz društva, da ne budu cool. Zapravo želim da postane cringe da budeš takav, da budeš nasilnik. Jako mi je žao zbog svog nasilja koji trpe svi ljudi po školama, deca, zbog nasilja koji trpe žene, zbog nasilja koji trpe generalno bilo koje ugrožene manjine samo zbog toga što su eto takvi. To me strašno pogađa, ta nepravda. To Mića bukvalno najbolje zna koliko puta sam bio u fazonu. Sad mi dođe da odem na terazije, da uzmem mikrofon i da dođem, krenem da se dere. Idite bre u svoje kuće i budite zli, ali nemojte da iznosite vaše zlo bezobrazno mišljenje napolje. Puh! I da ih tako sve otvore. Ovo je bilo personal. Ali sad, personal stvarno, zato što u tome trenutno nalazim svrhu, evo, možeš u jednoj reči staviti u osveti. U nekom pravdoljublju. Osveta nije pravdoljublju. Meni, ako osvetom isteraš pravdu, onda to jeste pravdoljublju. Tako da, evo, ja to... svrhu nalazim u nekom napretku. Svom ličnom. Dobro, mogu se složiti s tom. Da li je patnja sastavni deo čovekovog života? I da li misliš da čovek koji nije patio je uskraćen?
da bude bolji. Mislim da čovjek koji nije patio da je glup, da je to nemoguće. To jest ne glup, nego desenzitivisan, totalno nema pristup o nekim tu emocijama ljudskim, znači to je nemoguće. Mislim da je patnja jedno od najuzvišenijih osjećanja, to je moje omiljeno osjećanje, bilo i ostalo. Znači mislim da je to da se iz te patnje rađa neka dela, nešto super. Ja bih se složio nekako sa tobom, mislim da je patnja pravi prekretnica u životu i da kada se jednom napatiš ili kada osjetiš tu bol, kada se proždereš iznutra, da su to trenuci kada ti moraš da se trgneš i da nastaviš dalje. Stvarno te pravi, pomerate za nekoliko stepenica. Također mislim da čak intenzitet ni jednog pozitivnog i drugog negativnog osjećanja nije kao intenzitet patnje. Ne možeš nikada voliš nekoga ili nešto, mislim ni dete toliko visoko ko što možeš da patiš za bilo čim. Ali dobro, tvoj terapeut je rekao baš dobru rečenicu, a to je sreća nije osjećanje koje je takvo kao patnja. Sreća nije nešto što će onako, kapiraš, kao patnja, što te obuzme, tebe patnja i to te popuni celog, onako, razumeš? A sreća je nekako, kako je to lepo rekao? Meni? Nije to meni. Koje je tvoje najveće postignuće u životu, a koje je tvoj najveći fail? Najveće postignuće u životu je najveći fail. Najveće postignuće u životu mi je što sam naučio da budem spreman da pomognem drugima, a najveći fail je to... Šta? Kako si prekrsti ruke? Da, ovo je znači psihološki trik. Prekrstite... Sad si bezbedan, Mićo, sad ti niko ne može prići. Prekrstite ruke, branite se drugih, sad se ja osjećam ugroženo. Najveći fail mi je što sam zlostavljao sebe, u psihičnom smislu i svakom, a trebalo da zlostavljam druge. A ne, a Bog je trebao da kazni druge. Moje najveće postignuće, ne znam kako da ga formuliš, moje najveće postignuće jeste što sam sa 18 godina uradio nešto što sam mislio da neću raditi nikada do kraja svog života i što sam uspio da izađem iz toga kao pobednik, a o tome ćemo sigurno nekada pričati, nekada u životu, i to bi mi bila jako velika želja. Moj najveći fail u životu jeste što nisam zaštitio sebe kada su me zlostavljali. Ne mogu sebi da oprostim, pogotovo mogu da oprostim mlađem sebi, ali ne mogu starijem sebi. Ne mogu da oprostim sebi što nisam odgovorio ljudima koji su bili ozbiljno loši prema meni. Što se nisam zauzeo zato što su oni tada te uvrede koje su upućivali meni, su povređivali su tog malog Lazara u meni i ja njega nisam zaštitio. Užasno se kajem zbog toga, sigurno ću tu pravdu nekada istirati i... Osvetu misliš, osvetoljublje. Jedna grupa ljudi smatra da život nema smisla i da zbog toga nema ni svrhe živeti, a druga grupa ljudi smatra da život nema smisla i da baš zbog toga čovjek treba da bude opušten i da nađe sopstvenost. Ja sam u toj grupi drug. Jer mislim da nema smisla. Koji je to smisla? Zavisi da li ste vernici, niste vernici, da li mislite da ste posebno poslati na zemlju zbog nečega. Ali ja mislim da život nema smisla jer toliko neograničen univerzum koji vaš mozak ne može da pojmi, ni moj, ni njegov, niti bilo čiji. Čovjek je toliko mali, to ću da kažem. Da, čovjek je toliko mali, realno, ne znam, ja vjerujem da smo mi nastali slučajno, ne vjerujem da smo poslati na zemlju i rodili se bar zbog nečega za greater good u smislu kosmičko. Sad je ovo filozofiranje, ali jesu filozofska pitanja, tako da mislim da je zemlja ko zemlja sa svima nama generalno za ceo univerzum toliko nebitno da nema smisla da mi da nestanemo niko to. Ne bi se znao da smo ikad postojali. A i čak i da smanjite tu filozofiju, da kažete zašto se mi se kao rodimo da bismo umrli, kao svako onda gubi smisao. Ima tu zanimljivu stvar, hoću da kažem, a to je da na jednom ostrvu u Indijskom okeanu bukvalno klince, odnosno decu dok su u školama, svaki dan uče da pričaju o smrti. I oni svaki dan u školi pričaju o smrti, ali slušaj, pričaju svaki dan o smrti, jer činjenica da oni svaki dan ponavljaju koliko život prolazan, oni ga iskorišćavaju na maksimalan način. Oni su jako sveća nacija. Zanimljiv način da se svaki dan iskoristi. Kao jednog dana mi nećemo biti tu, ali dok smo sad tu treba budemo zahvalni, treba da guramo dalje, treba da budemo srećni, da zagrlimo naše bližnje. Eto, meni to kao ne, mama će ti umriti, budi dobar prema njoj. Ne dopada mi se to o smrti pričanje. Šta bi genetski promijenio kod ljudi da bi bili bolja vrsta? Evo, tebe pitam kao, eto, lekara. Znači, zapravo genetski da možeš nešto da modifikuješ? Neću odgovoriti kao lekar, nego kao, opet kažem, delulu osoba. Ja dobro, nemoj promenio... to besmrtnost. Ne, da. Prvo... Ali nemoj to. Dobro, ali nisam to htio da kažem. Dao bih nama neki gen da možemo da imamo moći. Pa ja sam ubeđen i dalje da imamo moći. Rekla mi psihoterapeut kao, ti ćeš završiti u Palamuziću. Ako to rekao, kažeš. Da meni fali malo da bih ja došao do nekih moći, onako, da pomeram stvari. Ja to stalno zamišljam. Ja i dalje otvaram vrate u Maxiju ili u prodavnicama ovako. Kao ja ih otvorio, ono su na sedu. Genetski, da nemaju akne. Ja ti se kunem da bi to poboljšalo život u tolikom velikom broju ljudi. Veruj mi, kad bih to uradio, ja bih dobio... To bi, a stvarno bi poboljšalo ogroman broj ljudi. Šta misliš da će budući ti misliti o trenutnom tebi? Recimo, zamisli Miću 40 godina da sad pogleda
tebe. Jao, i čekaj, neprijatno mi je da to zamislim, ja mislim da se ti već sad osjećaš imperijerno. Prvo usir sam se od straha, kad si mene tako poplašio da bih sad podigao 100 od besa. O, ovdje! Znači, fu, kao neko Šta će misliti? Mislit će, dete, pobogu, zašto je to toliko? Kako vi to shvatite? Shvatite. Mislim da bi stari, kao ja od 40 godina, za mene pomislio isto tako kao da malo oladim i da bi mi rekao da nema zime za mene. Aj, ne lupaj, kao dovlači vamo, kao dovlači se vamo do 40. Da doguraš, kao. Mislim da bi me podržao. A što bi mislio, mislio bi da sam debil, to svakako. Koju tešku istinu ti je teško da prihvatiš, ali kao neku tešku istinu u svetu. Da postoji ljudi kojima su isprani mozgovi i koji slepo veruju u uverenja koje uništavaju tuđi život. To mi je nepojmljivo da shvatim, da neko zaista misli da u ime Boga može da ubije bilo koga i da je to okej, da može u ime Boga sebe da ubije i da je to okej. To mi je neshvatljivo. Ne znam kako je to moguće, tako da kad bih mogao nešto da uradim, ne znam što. Istina koju mi je teško da prihvatim jeste da je Srbija barem 60-70 godina iza Evrope. Iza svih u Evropi. Da je potrebno bukvalno da se smeni cijela jedna generacija da bi se napravila promjena koja bi se dosta osjetila. A to je bukvalno otprilike ceo moj život. Znači, kad ja budem deda, potencijalno pradeda nekom, tek tada će se osjetiti razlika u Srbiji. Po mom mišljenju, to mi je jako teško da prihvatim jer ja imam utisak kao da može danas za sutra da se promjenja. To mi je baš teško. Ti si delud. Posljednja sekcija jesu pitanja o nama i to ćemo preći. Koja je naša omiljena zadnjačka uspomena? Ja mogu da kažem da mi je bilo stvarno mnogo dobro putovanje na Maltu. Znači, na Malti smo se proveli top. Bilo je tako odmereno ovo neko vreme. Nije bilo vruće, nije bilo hladno. Malo je mesto, nema gužve. Vidjeli smo sve što smo željeli da vidimo. Eto, Malta mi je ostala baš onako u lepom sećanju. Meni dan kad smo našli Milu. Jeste. Koja je najljepša stvar koju ste uradili jedan za drugog? A neću razmišljati tako površno o poklonima, ali ajde to. A zato što je Mića za ove kao 2 godine bukvalno prošao svaku moju situaciju životnu u kojoj sam bio uključen. Stvarno nisam imao uzdušku da ti bilo šta kažem i za svaku si me saslušao i dao baš dobar praktičan savjet, tako da eto, to je kao... Evo, ljudi misle neki da sam za, zbog zelenih očija. Vidite, ja sam dobar. Znaš, kao vila, samo ti krila još nisu izašla. Ja ću opet reći nešto dosadno, ali jedna od najboljih i najljepših stvari jeste što je Lazar pristao da usvojimo Milu. To jest, na kraju je dopustio. Jer sam ja to toliko bio bezobrazan i ja sam bio zvonu ONO OSEKU NAS! Ti se seli ako nećeš da ona bude tu. Naravno, on je rekao, ne možeš tako da kažeš, ja živim u tom stanu, ali je na kraju pristao. Da li imate neku zadnjičku omiljenu pesmu? Ne, Lazar sluša drastično drugu muziku od mene. Ali imam pesmu koja podsjeća me na tebe, jer smo taj album slušali kad izašao, a to je pesma od Vikenda... Less Than Zero je prelepa pesma. Šta je najveći šok kada si upoznao Miću i tebi kad si upoznao mene? Za meni je za tebe bilo tvoja visina. Meni što si nosio ogrlicu tkera oko vrata. Iskreno. Iskreno. Dobro. Okej, ljudi, došli smo do samog kraja ovog Q&A. Nadam se da ste uživali, da ste popili vaš čaj, da ste se lepo odmorili. I da ste bili mirni. Ovo nije bio uzbudljiv video, ali... Mislim da je bilo... Brate, nije bio ni uzbudljiv dan. Yes. Ajde lepo da popričamo. Da. Tako da, eto, to bi bilo to za kraj ovog videa. Ako već niste, kliknite like, share i subscribe-ujte nas, jer 80% ljudi koji nas gleda nas još uvijek nije subscribe-ovalo, tako da zapratite nas jer svaki dan u jedan izlaze novi video. I to bi bilo to, jel da? Da. Sutra ide jedan uzbulji video cijelog našeg dana koji će biti vrlo, vrlo uzbulji, tako da se vratite sutra da vidite to. Ljubimo vas! Mua! Mua, Mila! Ćao!